Pa ne znam da ti kažem, zaista o njoj ništa ne mislim. Posle onog grljenja sinoć, da je došla da me moli da je zagrlim, o njoj ništa više ne mislim. Stvarno, ne, za mene ološ u pravom smislu te reči. Ne može ona meni da se uvuče u dupe posle svih uvreda juče, posle jebanja mog svekra koga ja nisam upoznala, koji je mrtav 20 godina, posle jebanja moje majke koja ima 83 godine, kao što se mi i sinoć rekla, ona, kad je došla da traži da je zagrlim, ja sam rekla da ne može to, da je ja zagrlim i da će jednim zagrljem da izbriše to što je uradila, ničim izazvana,